Ovo su đaci Aleksinačke osnovne škole Vožd Karađorđe. U Srbiji uveliko znani jer im je direktorka nedavno u ime škole kupila bubanj i tako pomogla da formiraju rock band. Potrebno je dosta truda, pogotovo mi imamo veoma dobre majstore muzike koji nam pomažu da sviramo savršeno. Vežbamo naporno već 3 meseca. Od malena volim da slušam bilo što dok radim, tako da, posebno kada smo počeli da sviramo muziku, još bolje je to bilo za mene. Ne samo što volim da je slušam, već mnogo mi je drago što mogu da i stvaram. Sedmoro đaka Vožd, jedan gimnazijalac i jedan učenik susedne osnovne škole čine sastav simbolično nazvan Black George. Bili smo na njihovom prvom nastupu. Ponosni što svedočimo upornosti i željama koje ostvarujemo. Dakle, ovo je band koji spaja sve koji vole da sviraju u rock i koji vole dobru muziku. Još jednom aplauz za Milančeta i za Lalu. Super. Naravno da sam verovala da će da bude sve perfektno kao i sve što radi inače, ali ovo me stvarno dotuklo sa emocijama. Pa imao sam malu tremu, ali znao sam da to mogu da odradim i prošlo je super. Ponosna je i direktorka škole Maja Radoman Cvetićanin, koja je pre nekoliko meseci kupovinom bubnja i željom da njeni đaci zasviraju baš muziku koju vole, pokrenula lavinu pozitivnih komentara i motivisala mnogobrojne muzičare i saradnike da podrže raspoložene školarice. Ideja je bila da kupimo bubanj sa namerom da i mi nekad u školi imamo onaj kabinet muzičkog kako imaju tamo, gledamo u filmovima američkim kako su imali opremljeni, pa imaju i bubanj i gitare i sviraju one duvačke instrumente, pa imaju orkestra, pa imaju vreme da vežbaju, pa imaju poseban kabinet za vežbanje, a imaju onu divnu salu. I to je meni delovalo kao cool, nije neka velika investicija, može škola da odvoji sredstva za to. Naravno, kupili smo prvi bubanj u saradnji sa muzičarima iz grada kojima se dopala ta ideja da pomognu da se nešto dešava u školi, a onda cela priča o bendu išla spontano. Meni je rekao nastavnik muzičko koji isto predaje u ovoj školi da ovde ima bend, ja sam došao i to se tako onda nastavilo. Ima li nekog rivaliteta ili istinski gradite taj zajednički? Zajednički bend, nema nikakav rivalitet. Ja sam već imao kući jedan bubanj, ali nisam imao mogućnost da sa drugim mojim prijateljima sviramo zajedno i pravimo muziku. I pored toga što se družimo, mi vežbamo razne pesme i to je super gdje možemo da se pronađemo i možda sutradan sviramo u nekom većem bendu i budemo veoma poznati. A Julija je umetnica koja voli fotografiju, a iznad svega bas gitaru. Nekako mi se sviđa što je ono uvek potrebno u svakom bendu i kako je ono uvek jedno od osnove svakog benda. Ona nikad nije išla u muzičku školu koja je naravno osnova za svaku veštinu sviranja i slušanja dobre muzike. Dakle, ona nije išla tamo, ona voli da svira električnu gitaru. Prvi put je došla u dodir s električnom gitarom i prosto zaljubljeno gledala u nju. I tu sam ja u stvari videla koliko je značajno da deca imaju instrumente, da su im oni pri ruci i onda smo omogućili nastavniku muzičkog da može, naravno, da pozajmljuju deca, pa su se javili muzičari koji su nam donirali iz grada i Bajaga. Nisu štedeli sopstveno iskustvo i znanje da ovim mladim ljudima pruže podršku. Jedan od njih je muzičar Bojan Marinković. Nema neke posebne metodologije. Pustite ih da sviraju, pa ih ispravljate usput. Ali bitno je da sviraju, show must go on. Nema pogrešnog hvata, nema, znači sve se važi. A onda će polako usput i da se nauče.
ja sam otprilike bio tih godina kada smo imali svoj bend, kada smo svirali, nosili instrumente, vraćali instrumente, svirali igranke i uživali u tome. Bojan je bivši đak ove škole i učenicima je poklonio prvu gitaru. I baš u duhu darivanja i razumevanja, neposredno pred prvi nastup, stigao je i poklon od niškog benda Gerber. Šta smo rekli malo? Kuma, televizor. Hvala puno. Dobrodošlo. Evo, izvolite kontrole u spojačaru. Hvala. Hvala za gitaru. Ono što sam rekla da nam falo, evo sad će da imaju da nose gitaru kući i nećemo više da nosimo gitare s kutijama. Znaš, da dođu roditelji po njih, onda u kutiju stave gitaru, pa onda nose kući. Nema potrebe, sad evo, na leđe. Sad na leđe umjesto ranca i tamo direktorka je rekla da vežbamo, ne moramo na kontrolni. To je bila fori u tvoje vreme. Ne. Nisi išli u školu. Mi smo i kontrolni i vežbamo. Idemo od početka. Vadi. Vadi. Ajde, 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 ajde. E, spusti ga tu. Kreni ga ovako. Slika kamera. To vam je da uživate u rock'n'rollu od grupe Gerber i od mene lično, obzirom da sam iz ovog grada, drago mi je da ima neko i mene da nasledi. Hvala. Živi bili, uživajte. Bend Karađorđe, pozdravlja vas puno Gerber, pojačalo je vaše, svirajte rock and roll, živim. Mi smo oduševljeni time, ovom idejom i drago nam je da ovi klinci daju podstrek i drugim školama i drugim klincima da mogu da se svi bave muzikom, jer nekad u ono vreme kad smo mi bili klinci, nema ko nije svirao, svako je imao kući makar akustičnu gitaru i tako. Poruku podrške đacima je poslao i Aleksandar Petrović, frontman grupe Orthodox Celts. Dragi moji Aleksinčani, kao što vidite, ovo je studio u kome grupa Orthodox Celts snima svoj novi materijal. Budite istrajni, budite iskreni i budite uporni, ili ako baš hoćete i tvrdoglavi. I uvek radite samo ono što osjećate da treba da radite i ono što volite da radite, jer to je rock'n'roll. Sve ostalo je besmisleno. Samo napred. Ali nisu đaci jedini koji su u ovoj školi raspevani. Baš takvi su i nastavnici. Ćao, drugari! Pozdrav! Sorry, mi da izvini što kasnim, imamo goste danas. Ovo je nastavnički hor koga čine prosvetni radnici i zaposleni u prosveti iz cele naše opštine, iz Niša, iz Ražnja. Iskreno, sve nam oduzima vreme, ali energiju ovo daje. Mislim, vremena nema dovoljno za sve ono što planiramo da radimo, a posao i pevanje pa nekako idu zajedno, jer da nema pevanja, znate kakvi bi nam časovi bili, katastrofa živa. Ovako se mi malo ovde dopunimo što se energije tiče, onda to prenesemo našim klincima, pa onda oni vide od nas, onda kaže, ja nasice, video sam vas tamo, i onda počeše deca da odlazi u druge horove. Tri nastavnice muzičkog, tako da svi su nastavnici različitih predmeta, imamo čak i pomoćne radnike, imamo i vaspitače, tako da su tu ljudi različitih profila. Sklopišu ruke i misliti malo. Mi svi ovde negujemo muziku koju smo slušali kad smo bili srednjoškolci, pa možda i želimo da se vratimo u to neko doba. Ne znam uopšte kako je nastala ideja, mislim da smo nastali spontano iz želje da pomognemo koleginici koja je bila bolesna i u trenutku je bilo potrebno da se skupi neki novac za njeno lečenje. Tako da smo se iz svih škola iz opštine i kolegi iz Ražnje su nam se pridružili, svi smo se skupili i napravili jedan koncert. Hor Raspevana prosveta postoji godinu i po dana.
imali su 7 humanitarnih koncerata. A možda svega što ste videli i čuli ne bi bilo da se u Aleksinačkom voždu ne neguje upravo posebnost i primat daje ipak deci. O, dobar dan. Jel primate goste? Ćao, kako je? Pozdrav, gde ste? Ćao. Ćao. Gde ste mali? O, stavu. Gde ste? Ćao. Zaista mislim da se toliko pažnje poklanja nekim procedurama, nekim papirima i negde smo izgubili čoveka. Čoveka ne možete da standardizujete, ljudsku dušu ne možete da standardizujete. Možemo mi da budemo svi prosvetni radnici, ali će mali broj ljudi biti prosvetitelj, odnosno nastavnik, onaj ko svoju dušu predaje deci, otvara srce i dušu i dajemo im najbolji deo sebe. Maja Radoman Cvetićanin je više od 20 godina u prosveti, a Vožd Karađorđe broji 27 odeljenja i više od 550 učenika. Bravo!